svojim očima. Pa to je više od života. Samo za pobednike. Osnovano sumnje. Leva, leva, leva. U džepu svakog građanina. Sposobnost da se menja. Film Dan mrmota. Osvajanje slobode. Sponzori emisije. Vaš najveći profesionalni uspeh? To što će u narednim decenijama 7 milijardi ljudi koristiti simbol za ljudska prava koji sam ja odmislio. Osvojim konkurs za vizualni identitet Državne agencije za borbu protiv korupcije. Zbog toga što je dizajn takav da je potpuno u nekom mom stilu, potpuno lični izraz. A neuspeh? Ne verujem u neuspeh. Mislim da je svaki neuspeh deo škole uspeha. Ne uspevam nikako da ukrutim rasutu pažnju. 3 ključne reči koje opisuju vaše stvaralaštvo. Emocija, inteligencija, smisao. Slova, znakovi, graforizam. Opišite položaj umetnika u Srbiji. Baštovanstvo na deponiji. Uslovljen. Opišite položaj Beograda na evropskoj kulturnoj sceni. Nažalost, za sad samo potencijal veliki. Potencijal. Kako vi vidite aktuelnu političku scenu u Srbiji? Kao dom zdravlja u kojem su kozmetičari koji se nadmeću za veći broj korisnika svojih usluga. Neka vrsta Domanovićevog mrtvog mora. Mi smo potencijalna hibernacija. Ekonomsku situaciju u Srbiji? Veoma lošu, ali ne zaboravite da smo mi Švajcarska za 90% planete. Zbunjujuća. Kulturnu scenu u Srbiji? Marginalizovana. Ekstremno polarizovana. Zbog čega 2/3 studenta želi da ode iz Srbije? Pa verovatno taj bezobrazovni sistem nije baš dobar. Zbog sveopšte apatije, rekao bih. Da ste vi premijer, šta biste prvo promenili? Obrazovanje i medije. Premijera. Rekao bih da, priznao bih da ja nisam osoba za to mesto i pozvao nekog ko zaista ume to da radi. Šta za vas znači patriotizam? Ništa naročito, suvišna stvar. Svaki normalan čovjek voli svoju zemlju, tako da kada to postane pitanje identiteta, to je već problem. Spoznati stvari koje su dobre i korisne za jedno društvo i njih negovati i spoznati takođe one koji nisu i pokušati potisnuti ih. Šta za vas znači Evropska unija? Dobra škola i mesto za učenje. Jedno solidno uređeno društvo u kome su važni dizajn i vizualne komunikacije. Kakve promene u Srbiji očekujete posle narednih izbora? Nažalost, očekujemo opet kozmetiku, a potrebno nam je jedno dobro lečenje. Rekao bih nevelike. Koliko je za vas bitan društveni angažman? Nijedan čovjek nije ostrvo. Čovjek je društveno biće, a društveni angažman bi trebalo da bude obaveza za svakog čovjeka. Mislim da je društveni angažman bitan onoliko koliko je veliko ono što njima želi da se postigne. Najbolji srpski brend? Na moju veliku žalost sport, zato što mislim da je sport nezdrav. Pa od izgrađenih brendova mislim da je najveći sada Nole, a od potencijalnih brendova to su verovatno razne hrane i razna pića. Zvezda ili Partizan? Ni jedno ni drugo. Kao što rekao, sport je nezdrav, rekreacija je zdrava, bavite se rekreacijom, u zdravom telu, zdrav duh. Partizan je jedino iz porodične tradicije, to je jedini razlog. Ćirilica ili latinica? I jedno i drugo, znanje i moć. I jedno i drugo. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Doslednost sebi i sposobnost da sačuva tolike vrednosti u ovim teškim vremenima. Maštovitost i kreativnost. Šta mu zamerate? Ništa. Previše poetike. Šta biste mu poručili? Poručio bih picu jednu, malo si mi umršavio. Šalim se, poručio bih ti da ostaneš moj prijatelj dobar i da zajedno ostanemo domaći dizajnici i da podižemo stvari na viši nivo. Nastavi dalje ka ostvarenju snova. Sponzori emisije.